zvanicu, tako da bilo ko kada bude tražio vaše usluge, odmah zna da ste vi firma sa kvalitetnim uslugama. Znači, možete ga postaviti i na fakture i na memorandume. Pored toga, gospodine Nikola, dobit ćete jednu izuzetno korisnu stvar za vašu firmu, a to je, znači, USB kartica koja sadrži vaš bonitet, znači vaš izveštaj o bonitetu, njega možete koristiti za financijske svrhe, recimo za banke, niže kamatne stope, kredite, subvencije, konkurse, fondove, dobavljače i tako dalje. Znači, ovo je kao benefit za vašu firmu, ako me razumete. Gospodin Nikola, ono što je isto jako bitno, dobit ćete izrađen i elektronski certifikat. Znači, elektronski certifikat. Znači, njega postavite u potpisu maila i uvek kada šaljete bilo šta mailom, onda stavlja ispred vaše konkurencije. Znači, svi će znati da ste kredibilni, da imate uredno i zdravo poslovanje, naravno, da redovno izmirujete vaše obaveze i naravno da imate po broj jedan kvalitetne usluge. Pa najon. To je poenta. Kažem, to je poenta. Naravno, naravno. Gospodin Nikola, ono što isto je bitno da firme koje posjeduju ovu zvaničnu dokumentaciju, koje su nosioci certifikata bonitetne izvrsnosti, su neke poznate firme, sad ću vam reći koje su to. Recimo, Chemofarm, Imlek, Tiger Hajde, Miuspe, da, to su ovi naši giganti, naravno, svi to oni posjeduju. I to nije sve, dobit ćete program za proveru firmi, pravnih lica u našoj zemlji. Znači, možete proveriti sve. Program se zove poslovni informator, znači to imate sve informacije na jednom mjestu s svim firmama. Znači, prihodi, rashodi, stečaj, blokade, dugoročne obaveze i tako dalje. I da sumiram ovo, gospodin Nikola, znači sve to vama stiže u roku od 10 dana na vašu adresu. Znači, certifikat i oprema vam ostaju trajno. Dobro. Znači, certifikat vam ostaju trajno u vašem vlasništvu. Nemate nikakvih obaveza prema nama. Hvala. Te same izrade certifikata, to je te administrativne takse, koje se za sva pravna lica u Republici Srbiji izmiruje u jednokratnom iznosu. I to u iznosu od 19.600 plus PDV i taj iznos se može podijeliti na dve mjesečne beskamatne rate. Pa mogu vam reći da su uglavnom većina firmi koja je ostvarila ovaj najviši bonitet, oni su se opredelili da ovaj iznos podele na dve rate. Pa ja pretpostavljam da i vama tako lakše, gospodine Nikola. Pa jes. Šta kažete? Halo? Jel se čujemo? Jel me čujete? Oni kaži mu jeste, brate, ja ne... Ja me čujete? To je to, brate, nemoj ti kaži jeste. I pošto ne kaži čoveku jeste? Ja mi... Molim. Čujem vas, puče veze, jeste? Ja sam u vožnji, pa... Jesam, jesam. 19.600 plus PDV, to se deli na dve mjesečne beskamatne rate. A džabe, jeste. Prepostavljam da mi je vaše tako odnosite. Šta kažete? Halo? Nisam isključio sam, stavio sam ga na mute samo, brate. Ja, on je malo što masno bolje oči da mu kažem, brate, jesu u pravci sam. Halo, imenjak. Halo. Halo, me čujemo se. E, sad se čujemo. Pa, u tunelu sam. Jeste, 96 plus PD, pretpostavljam da vam tako lakše. Pa jeste. Jeste. Da. Dobro, recite mi, gospod Nikola, vašu mail adresu, jel imate? Pa nema. Nemate? Nema. A kažite mi ova mail adresa, da li je vaša nikola.matic.mata.gmail.com? Jeste, ali nemam. Pa ne koristite to mail adresu.
Aj čekaj, pojavi smiri se ovako. Halo? Halo? Ma čujem, nego idem za Crnu Goru, brate, u tunelu sam. Pa ne znam šta je ovo, nešto, neke, baš je loš signal. Ajde zove vas kasnije, može. Halo? Halo, me čujete sad? Čujem, halo. Ne, ima potrebe, čujemo se lepo. Aha, pa ne znam nešto, ba, mamo, baš čujem. Me čujete vi sada, gospod Nikola? Čujem. Eto, znači, što se tiče ove prve rate, ona ide za 8 dana, je li to u redu? A kad ja mogu da podignem tih 96? Šta kažete? Šta da li možete? Kad mogu da podignem ja taj novac? Kako mislite da podignete? Pa sam najbolji, mislim. Ne razumem vas.